U ovom trenutku mogu vam reći da je došlo do izbijanja požara u jednom delu fabrike. Znači, to je zaista manja je šteta u pitanju i došlo je do toga da je četvor radnika povređeno. Reč je o gnjetalici za barut ili, za naše gledaoce, mešalici za barut. Došlo je do požara. Svo četvoro povređenih imaju opekotine. Od toga ja zaista ne bih licitirao sa njihovim povredama, ali troje su preveženi u Beograd i upravo su stigli u Beograd na VMA, gde ih ministar odbrane, gospodin Bratislav Gašić, čeka i gde ćemo tačno znati njihovo zdravstveno stanje. Pa mi konkretno ne znamo tačno šta je uzrok požara iz prostog razloga što javni tužioc je na licu mesta i uviđaj je još uvek u toku. Međutim, kao što znate, reč je o fabrici baruta i uvek je u 90 i više posto slučajeva, nažalost, ljudski faktor u pitanju. Pa ja ne bih rekao, pre svega ne bih rekao da je često, ali se dešavaju iz prostog razloga što je ovo vrlo riskantan posao. Znači, kao što ste sami rekli, radi se o fabrici baruta. Znači, gde je proizvodnja sama po sebi vrlo rizična. Tu je koncentracija najvažnija. U momentu pada koncentracije ljudi koji to rade, može doći do ovakvih stvari kao što je recimo požar, da oni dobiju opekotine. Pre dva dana je takođe došlo do pada koncentracije i došlo je do malog praska gde su u pitanju bile bubne opne i tako dalje. Znači, nije bilo materijalne štete.